velika zvezda koju svetli. Dragane, to je svetleća zvezda. Ne znam ja koja. A ona belo tamo što je? Drži ti ga. Ona belo su tamo vanzemaljci. Alo? Ne vidiš. Što? Što da ne viče? Dragane, što da ne viče? Gle, ono vanzemaljci lete. Gle što lete vanzemaljci, ili su ono vanzemaljci da... Verovatno da jesu. Oni baš putaju. Tako prepiče. Ne znam. Eto i zvezde, vidi zvezde. Dragane, znaš li to daleko žuto šta je? Ne. Pa to je daleko mesec, pa se tako vidi. Brate, ovo je baš prošibalo. Nadraš, Ne, stoji u mestu. ma ono tamo. To je avion. Kakav je to avion koji leti? Koji svet? Šta je to žuto, ma? Dragane? Ne znam. Šta mu proletilo? Vanzemaljci. Evo sad je to nestalo. Vrati. Nestalo. Gasilo.